Oni isto radio cijelu pesmu Street Dancer. Nema nikakve veste. Vidiš da puštaju... Nena ga moli, ćuti čovjek za live, odim ja 15 minuta, posle rođe, priča se! A puštaju da se čuje. Znači, puštaju sa YouTube-a da se čuje. Čim ih to boli uvo. Ako mutiraju kad pusti to, taj deo za publiku, mi možemo čujemo publiku. Pa možda, ali... Drvo, nisi fair, drvo! Milijon puta. E, može retroaktivno kad se prijaviš u Sokoj? Znači, očistio sam ceo vrt. A što si ti tražio da čuvam? Od pesme. Tek treba. U nazad, znači retroaktivno. Tek treba, treba sam da očistim reći vrt. Slobodan, ne si čuo? Dobro, pa jesi rekao šta želiš čuti? Šta?